si da ti spijam, do zora da te budam, za tebe ako treba, se da izgubam. Драги мои, добре дојдовте во мојот пат до успехот. Ве поздравувам од Нови Сад, Војводина. Овде сме на главното шеталиште. Наши гости Невена и Елена Буча. Тоа се дел од фрагментките на регионално познатата група Фрајлин. И недостасува уште третата членка Наташа, меѓутоа доволно е со двете сестри, со Невена и со Елена, за да ја раскажат нивната приказна за многуте награди кои што ги имаат земено и за се она што им предстои како активност во иднина. Јас сум Мишко Иванов, ве поканувам да останете со нас и да гледате мојот пат до успехот на Телма. Da kopnea su te nogi, oko si da ti spijam, bez prestan da te ljubam, od tvojom nežan dobi da izludam. Oko si da ti spijam, od zora da te budam, za tebe ako treba. Што радите? Ево нас. Невена. Од вас е Нови Сад. Ево договорили смо се мало да видиме како е Нови Сад, да искористиме ова лепо време. Водимо те на кафу. Идемо на кафу и Ајде. причачеме Невена и Буча. Jelenče. Jelenče, Jelenče. Jeca, Jelenče, Nevenče Буча. i Jelenče. Како се, дали сте добро превода, прашам? Jesmo. Jesmo. Viš kako je lep dan. Ова е главно шеталиште во Нови Сад. Jeste, Zmajovina. Ама треба малку потихо место. Ništa, ajde Idemo? imamo tu jedan pasaž, idemo na kafu. Ajde da ćemo. Ајде. Дека sunce čuval noge pregratki, da izlažam, da veruvam, sve što su nam barem jedna šta se ostvari. Невена Буча и Елена Буча. Да. Ќе зборувам по полека, но погласно, така? Кој е постар? Невена или Елена? Eto, viš, To ovo je je. dobro pitanje. To Čim je dobro. pitanje, dobro je. Hvala ti, Dobro je. hvala ti. Па добро, šta? Ja sam. Da? Ja sam starija, Mhm. da, ja sam starija 3 godine. А кој е био по пргав? Ja, Немирна? da. Pa Da? djeca je više, Djeca? da. Nas je 3 sestre, mi imamo još jednu mlađu, Dobro. tu sam ja srednja. Она не е фрајла. Ona nije frajla, ali ona je profesorka klavira u Aha. muzičkoj školi ovdje u Novom Sadu. I nekako ja kao drugo dete, isto Nevena mi je uvek bila u okrilju Ja da me nisam čuva. prgava. Не. Ona je me čuvala, a ja sam bila ta koja je uvek pravila show. И дома. I Така? da, i Mhm. kod kuće, i Isto. svakako, da. Da. Znam da ti to sigurno sad zvuči neverovatno, ali je tako. Mislim da su starija deca Misliš uvek da tu ja izgledam Не, prgavije? не мислим. Не. Ти си посмирена, ти си психолог Да. практично. Така ти си Да. онако анализираш људи, посматраш их онако како е што е. А Јеца Јелена е, она ми личи на темперамент, Jeste. живец, Jeste. Pretpostavljam se ovako kako gledam. Da. Meni je u stvari divno što smo mi toliko različite. Ljudi kažu da nemamo treću sestru, ne bi se ni videlo da smo sestre, imamo istu krvnu grupu roditelja, ali uopšte, jako smo različite i meni je to drago zbog, pa i u bendu i kako poslovno sarađujemo, ajde tako da kažem, različitosti su fenomenalne. Jer mi nismo i kao ženski bend nikada ni želeli da se nešto uniformišemo, a to nije bilo ni kod mame normalno. Jer mama je njoj oblačila haljinice, kikica, ona je to skidala, nije htjela, ona je uvek pantalone, kao što i danas onako odela, imala svoj stil, dok sam ja princeza, uvek u haljinama. I to je fenomenalno da se održi ta individualnost. Tako da i kod ideja imamo različite ideje, različite poglede na neke stvari što doprinosi u principu upravo i kreaciji da to bude različito, da možemo da radimo i da napredujemo. To je meni super.
ali ljudi ne misle da smo sestre ili uopšte. Da во иста школа Jel ti бевте? ličimo? Па, не многу. Не многу, искрено, не многу. Мало овако, kad mi kažeš Koristimo istu ličimo, maskaru možda, da. Pa verovatno da. U ista škola ste bili? Mi osnovno? jesmo u osnovnoj, da. A srednjo? Drugačije smo, ja sam bila u srednjoj medicinskoj školi u Somboru i Jeca je završila gimnaziju. Da. Posle toga smo mi upisale fakultete u Novi Sad, došli smo u Novi Sad. Ti si Ja psihologija? sam psihologiju, Jelena ekologiju. Ekologiju, da. I tako da smo, ali mi smo uporedo, kako smo se školovale i bile na fakultetu, slušale predavanje i tako dalje, tako smo imale svirke. Imale smo svirke i akustično smo svirale nas dve, imale smo tada i bend, zvale smo se Big Sisters, to je bile pre Frajli. I slušale predavanja, vikendom smo evo baš ovdje na nekim mestima svirale. Da. Mi smo tada i pisali autorsku muziku, imali smo puno autorskih pesama, bili su razni festivali po Srbiji i ovdje i u okolini Novog Sada i tako gde smo se prijavljivali, gde smo dobili neke nagrade za to što smo pisali i to je sve bio neki, da kažem, početak nečeg što nas čeka sa Frajlama. Neću srebro, neću zlato, ni bogatstvo cijelog svijeta. Hoću samo da me ljubiš ti. Neću mjesec, neću zvijezde, niti sunce da me grije. Tvoga neba želim sjaj. Ti si srebro, ti si zlato i bogatstvo kojeg nema mog života, smisao si ti. Budi moja sjajna zvijezda, dio neba kojeg treba, nježnosti mi svoje daj. Meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti čežnjo duga, meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti za ljubav, meni trebaš ti da me voliš,
2008. godine smo čak dobile jednu ponudu da igramo u jednom mjuziklu koji se igrao i u Škotskoj i u Edimburgu, imao je premijeru i u Budimpešti, Zagrebu i tako dalje. To je bila jedna mala pozorišna trupa ovde u Novom Sadu od 5 ljudi, gde smo mi imale nas dve i još 3 ljudi koji su bili u sklopu te ekipe. Ja sam glumila u tom mjuziklu Dedu, što je bilo vrlo interesantno. Dedo? Dedu. Jeca je bila Anđeo. I Mladić. I bila je jedna nova forma, jer u mjuziklu morate i da glumite, i da pevate, i tu je bio ples i scenski pokret i tako. Što je bilo vrlo interesantno, jer u toj formi nekako mislim da sada kada vratim film, to se dešavalo 2007. 2008. godine, je pravio se jedan uvod za sve ono što će se desiti 2009. godine i kako će nastati. Da, ali ja moram da kažem, Nevena, pošto je glumila Dedu i mi smo nakon svakog, to su znači svaki dan su se igrali mjuzikl se igrao i onda nakon toga smo imali kontakt sa publikom gde skinemo kostime, dajemo autogram i tako dalje, gde su svi zaobilazili Nevenu. Nisu uopšte shvatili da je ona u stvari ta Deda. Niko mene nije čestitao. Tako je. Svi su dobili čestitke sa mene. Tako je. I onda je na kraju su shvatili kakav je to glas koji je jako inače redak i tražili su je tamo, dobila je ponudu za operu jer su alt, ženski vokal, takav ne postoji, pa čak je ovde na Balkanu jako redak, gde su tražili da ona bude tamo u operi, tako je, i onda ja nisam dala, rekao sam ne može sestra. I to je fascinantno u stvari da iz tako jednog ženskog tela koja ima 60 kila, tamo ona ima kostim i sve stomak i gde se obraća takvim glasom. To je bilo fenomenalno. Doma, vašите, kako reagira? Ima nekoj od mama, tata koji se bavi muzikom? Pa mama je u okviru, pošto je prosvetni radnik, svira harmoniku, tata gitaru, on je imao svoj bend i oboje pevaju. I nekako je bilo neminovno ja kako sam oči otvorila, rodila sam se, Nevena mi je odmah bila tu. Aha, i peva onako. Da, ona je pevala, čak mama ispričala priču, ja nisam znala ni da sedim, toliko sam mala bila. Ona me je stavila ovako 2 jastuka da ja sedim, da gledam pozorišne predstave. Mama je dosta toga isto kreativnog sa lutkama, kao prosvetni radnik. To naravno tata je bio tu isto, naučio Nevenu da svira gitaru. I neminovna je ta forma. Kod nas je uvek bilo pozorište u kući. Kasnije, kada je sestra, ovo isto interesantno, da je mlađa sestra, čim se isto rodila, malu harmonikicu i ona je skidala reklame sa TV-a. I onda smo mi videli, pa ovo će isto da bude talenat. Međutim, nas dve nismo imali priliku da idemo u muzičku školu. Muzička škola je bila u Somboru, bilo jako daleko, tata je bio na putu. I mi smo štrajkovale glađu da mlađa sestra nama ide u muzičku školu. Nismo htjela ništa da jedemo. Prestale smo da jedemo. Ili će ona ići u muzičku školu ili mi nećemo da jedemo. Meni je to teško palo, zašto ja volim da jedem, pa sam izdržala do kraja dana. Ali uspele smo. Ona je završila muzičku školu i akademiju i master u Americi, ali nekako neminovno je bilo da možda to bude naš put, jer mi smo odgajani na muzici, mi izražavamo emocije preko muzike, mi pišemo, stvaramo i to je nama bilo potpuno normalno. Da sam ja u školi, kad sam pitala, pa li vi pevate kod kuće, pa kao ne pevamo, ja sam se osjećala, ja sam u stvari videla da to nije baš uobičajeno. Ali ja mislim da je to neminovan nama bio put, jer mi smo utkani u nas kako genetski, tako iz dana u dan, se na krilima muzike u stvari i umetnosti nam je bio život. Moram da ve prašam, Фрајле го планиравте? Jeste planirali Фрајле kao Фрајле? Ili počnavte sa muzika To jeste se desilo, naš susret jeste se desio spontano. Crna Gora kako je bilo. Da, naš susret jeste se desio spontano. Mi nismo znali koja forma, ali evo ispričat ću vam ja jednu anegdotu gde mislim da u životu mi već sve znamo. Nedavno sam imala susret u mojoj srednjoj školi, posle eto koliko godina, pa smo sedeli svi. A to je puno emocija. Moji iz razreda su se setili, znate ono na kraju srednje kad imate iz srpskog sastav da pišete. Tema je bila kako sebe vidiš u budućnosti. I oni su meni rekli, ali Nevena, ti si napisala rad
gde si napisala da sviraš, da živiš u Novom Sadu i da si član jednog ženskog benda. To ja imam tada 19 godina. O, bravo. Da. I što hoću da kažem, čak je mama našla neke crteže moje sa 5 godina gde ja na sceni imam nacrtane devojčice koje sviraju. Imam 5 godina. Jedna ima pantalone, ostali da, imaju suknje. Ostali imaju suknje. Sa Šta hoću da detaljima. kažem? Taj naš susret koji se desio 2009. godine i kako smo, to jeste spontano i to nije niko mogao da zna, ali negde ta želja očigledno i to kako mi sve radimo kad smo mali, imamo neke želje i da smo mi maštali o tome da budemo na sceni i na velikim binama. To je bila naša želja oduvek. Ta želja se naravno transformisala u tu formu. Mi smo devojke znale iz Novog Sada, znale smo se svi iz grada sa muzičke scene. Svaka je imala neki svoj bend, mi smo imale Big Sisters. I tada 2009. godine dobijamo ponudu da odemo u Crnu Goru. To smo možda već i pričale onda tu anegdotu. I tada odlazimo u Budvu, u taj lokal i prvi put zasviramo zajedno. Tog momenta kada smo mi stale na binu i odsvirale prvi akord zajedno, stvarno se desila neka magija. To je bio jedan klub, 7 dana smo mi svirale tamo svaki dan, akustična je bila svirka. Kako piše Big Sisters? Tada smo se zvale Dream Girls. Dream Girls. Jer su nama u Crnoj Gori rekli, devojke, ajde sad vi nastupate, dajte neki naziv da zalepimo plakate i mi smo onako rekle, može Dream Girls. I onda su oni to najavili. Prvi nastup tamo je bio, ja sam ovako sedela kao Jelena, tu su bila vrata od WC-a. Kako, ko je ušao u WC, mene ovako sa gitarom. Hoću da vam kažem da prva svirka je bila, malo ljudi je bilo tu, jedno 20-ak ljudi koji su tu nešto večerali, svirali. Sledeći dan je bilo duplo ljudi. Treći dan još više. 7. dan nije se moglo ući u klub. A to je sve bilo jako skromno. A šta ste svirali? Mi smo svirali tada obrade. Da. Strane i domaće i pop rock. I to je bilo ljudi. Hoću da, tog momenta kad su svirali prvi akord, kad smo mi zapevale i kada smo spojile te glasove, desila se neka magija. I nama, i publici. I publici. Tog momenta. I tada su Crnogorci napisali, pošto smo posle toga išli u Podgoricu, pa su napisali Djevojke iz snova. Dream Girls. I onda ima ta, naravno, anegdota kad smo se vratile. Jako puno poziva je usledilo iz Crne Gore da dođemo, međutim onda smo shvatile da moramo da menjamo mine, da ne možemo da se zovemo Djevojke iz snova. I onda smo dale ime Frajle. Tako je, onda smo našim bendovima... Ko je kum na Frajle? Pa nekako smo zajedno, da. Zajedno. Bilo je Sosil i Frajle. To je isto priča. To je nešto nemačka... Tako, to je nemačka reč za gospođicu, kulturnu, smernu, finu. To je stara austrougarska reč. Ali malo je boemku. Boemka, da, po našem mi smo to dodale malo. I to se i dalje koristi ovde. Želele smo da damo ime bendu, da se zna da se radi o ženskom bendu i da prosto podneblje odakle smo. I tako je to počelo. Od денешна дистанца кога гледате, брз се успехот? Pa, ne znam, znači, mi smo počele, to je bilo 2009. godine i to jeste se desilo, kad gledam sa životne tačke, nije mi uopšte brzo. Jer sve ono što smo radile pre toga, pre Frajli, je bila jedna priprema. Ali to kada smo se našli i kada prvu pesmu smo napisale zajedno, bila je pesma Ich liebe dich. Posle toga su nastale Štiklice, Fina i tako dalje. A Ich liebe dich je planetarni uspeh je doživio. Znači prva, da. Taj moment u stvari pesme Ich liebe dich i Štiklica, tog prvog albuma, to je doneo jedan veliki... Da, i prvi naši snimci koji su bili obrade, znači od Lady Gage, Stranca u noći, Hit the Road Jack, mi smo jedno 4-5 snimaka tada je YouTube tek bio, društvene mreže su tek otvorile 2009. godine. To smo snimili i u isto vreme sada kreće kako smo mi postavili da se to šeruje i da to mediji su krenuli da budu zainteresovani za nas.
I prošlo je 1 godinu dana, jako puno smo radile. Mi smo prihvatale, ja sam rekla, mi smo bili lovci na prilike. To sam i u svojoj knjizi napisala, da bi mladi ljudi videli kako se dolazi do nekih stvari. Mi nismo spavale, koliko smo imale posle, koliko smo želele. Znale smo da je to taj moment. I sećam se, jednom sam došla u 3 ujutru sa svirke, već 10. dan, ja nisam znala ni gde sam, ni šta sam, koliko smo mi radile. Palim televizor, ne mogu da zaspim i vidim nas. I ja kažem, desilo se. Desilo se, evo ovaj koncert koji sada prenosi TV, to je to, desilo mi se. Jer vi kad to uđe, vi ne znate više gde ste, da li ste na televiziji, da li imate nastup, to je mašina, uđete u jedno. Ja sam tada shvatila da se velika naša želja u principu ostvarila i da je to bio put kad sam rekla, wow, ostvarila mi se želja. To je bila ta tačka. Da li je to bilo brzo? Jeste. U tom momentu kad je krenulo, to je bilo vrtoglavno. Deco moja, da vam baba Bojka nešto kaže. Nema vam, deco, bez ljubavi ničega, ma ničega. O Bože, kad se samo setim. Tvoja sam i baš želim da ti kažem, a baš ovde tu pred svima, ma daj da ljubimo se danima. Tvoja sam i bit ću onaj plamen dušo, kada dođe zima, gorećeš pod mojim prstima. Tvoja sam, da ti šapćem tajne male, dok mirišu noćne frajle, nek ti prsti žipon pronađu. Tvoja sam, ja ti lorum da mu nudim, pogledom ti hladim, sudim i na silu da te nadmudrim. Ich liebe dich, dođi da ti napišem stih, dođi da te poljubim. Ich liebe dich, ja sam najbolja od svih. Ich liebe dich, ich liebe dich, dođi da ti napišem stih, dođi da te poljubim. Ich liebe dich, ja sam najbolja od svih. Ich liebe dich. Solo. Ich liebe, ich liebe, ich liebe. Nazve kada smo bile male, ja sam imala 6 godina, Jelena je imala 3 godine. Mi smo imali jednu igru, reket, što se igra badminton za tenis. Ja sam držala kao gitaru. I umesto trzalice uzimala sam štipaljku ovu za veš. I tako sam svirala. A Jelena vijača ova što se za sport. To mi je bio mikrofon. Što se preskače, to je bio mikrofon. I pošto smo živele u jednoj zgradi, ta zgrada je imala dvorište. I zamišljale smo, i svako je u tom stanu imao bašticu. I mi smo zamišljale da idemo na turneju. Kako? Tako što smo to nosile i išle oko celog dvorišta i kao onda smo se vratile kući. Hoću da kažem da tu igru, mi smo se igrale turneje i mi smo se igrale koncerta. I to što Jelena priča kada je pogledala na TV-u i kaže to se ostvarilo. Ta neka želja koju smo maštale kao devojčice, tog momenta se to... To bi moderni psiholozi rekli vizualizacija. Bile smo kreatori. Ili povezivanje sa kosmosom. Tako je. To je moderna terminologija. To je moderna terminologija. Mislim da je ta želja šta god se kasnije dešavalo u životu, vidite, mi smo
nismo imale priliku da idemo u muzičku školu. Mi smo se kasnije do išle na privatne časove i gitara i pevanja i tako dalje. Nije sprečilo, znači ta želja za muzikom, iako smo upisale fakultete druge, muzika je uvek bila paralelna sa školovanjem, da bi se nama okrenula nama muzika, umjesto hobija dolazi kao profesija, gde mislim da je to nešto što je gorelo u nama i da je ta prva ljubav u stvari preuzela naš život, da je muzika nas je samo uzela, isto te godine kad smo diplomirale. I to je nešto neverovatno koliko život možda namesti takve stvari. Pa 15 godina to nije malo, jer nisu nam predviđali toliko dugo jer kao ženski bend. Međutim, tajna svakog uspeha je da vas stvarno volite. Ma ima da traje.